krije se, među cvećem rosom kupa se, lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. I mala Maja je tu, s društvom sjajnim uvek vidjet ćeš nju. Da, mala Maja je tu, gde se nove priče uvek pričaju. Pčelica Maja je tu, gde se dobre priče uvek pričaju. Mesečev cvet. Suncokreti su zaista predivni. Zaista jesu. Flip! Jesi li znala da se oni čitav dan lagano okreću, tako da su uvek okrenuti ka suncu? Oni zaista mnogo vole sunce. Zar sve cveće ne voli sunce? Ne baš sve. Postoji jedan cvet koji više voli mesec. Mesečev cvet. Mesečev cvet? Nikad nisam čula za mesečev cvet. To je svetlucavi beli cvet koji otvara svoje lepe latice tek kada izađe mesec, posle zalaska sunca. Predivno izgleda. Sigurno je predivan. A gde raste? Volela bih da ga vidim. Video sam jedan. Davno. Ipak, jedan leptir mi je rekao da je skoro video jedan blizu slezove košnice. Pavo, probudi se. Hajde da nađemo mesečev cvet. Ali vreme je za spavanje. Slezova košnica je daleko. Nećete da stignete na vreme. I morat ćete da se vraćate po mrklom mraku. Sačekajte, pa ću jednom da vas odvedem. Hajde da idemo, Pavo. Želim da vidim to čudo od cveta. Ako krenemo odmah, stići ćemo na vreme. Zar nisi čula? Opasno je. Radio bih da spavam. Dobro, onda idem sama u avanturu da nađem prelepi noćni cvet. Nektar tog cveta je sigurno izvrstan. Nektar! Hej, Majo! Čekaj me! Majo, možemo li malo da se odmorimo? Ne smemo da gubimo vreme. Uskoro će mrak. Majo, zar ne treba da smo već stigli? I zar moramo da letimo kroz mračnu šumu? To je najkraći put do slezove košnice. Ne možemo sada stanemo. Propustit ćemo otvaranje cveta. Šuma je baš strašna noć. To je baš ista šuma kao i po danu. Samo što je mrak. Jao! Šta je to? Velika ptica? Možda je sova? Otišla je. Mislim da sove love noću. Bolje da ostanemo ovde. Tiho da nas ne čuje. Sad je stvarno otišla. Jesi li sigurna? Budimo bliže zemlji. Lakše ćemo da se sakrijemo. Treba da letimo brže, inače nećemo da stignemo na vreme. Brže? Pre svega bi trebalo da znamo kuda letimo. Priznaj, izgubili smo se.
Pavo, treba da letimo više. Svetlije je. Pavo! Jel otišlo? Šta je otišlo? Nisam ništa videla. Duh. Duh? Duhovi ne postoje. Hajde, ne plaši se. Idemo. Beži, Majo, beži! Čekaj me, Pavo! Pavo, gde si? O ne, Pavo! Majo, ovde sam. Pavo, dobro si. Mislila sam... Brzo, sakri se preno što te duh vidi. Ovde smo bezbedni. Pavo nema nikakvog duha. Izađi odatle. I ja se plašim, ali duhovi ne postoje. Aha. Ne smemo više da traćimo vreme, inače nećemo da vidimo otvaranje mesečevog cveta. U pomoć! Šta je to? To je duh koji ne postoji. Šta god da je, treba da krenemo. U pomoć! U pomoć! Slušaj, čini mi se da neko zove u pomoć. Ja kažem da ostanemo ovde i čekamo jutro. Ne možemo samo da stojimo i ignorišemo nečiji poziv u pomoć. Ja mogu. Majo, nemoj. Ima li koga tamo? U pomoć! Ovde sam! Molim te, pomozi mi. Pokušat ću. Drži se. Pavo, treba mi pomoć. Mnogo vam hvala. Zahvalit ćeš nam kasnije. Treba svi da bežimo odavde. Ovde je duh koji svetli u mraku. Jeli, da li izgleda ovako? Smiri se. Zovem se Blistavko. Ja sam svitac, a ne duh. Svici svetle. O ne, nije moguće. Šta? Šta se desilo? Mesec izlazi. Blistavko, znaš li put do Slezove košnice? Mislim da je blizu. Slezove košnice? Ne, nažalost ne. Stvarno mi je žao. Izgubili ste se? Pa da, ali leteli smo čak od ovde da vidimo mesečev cvet. Kažu da predivno izgleda. I ako ne stignem uskoro... Zaboravi, Majo! Hej, osvetlit ću vam put. Možda ćemo ga naći. Biće mi drago da pomognem. Zvaću i svoje drugare da pomognu. Za mnom, male bube. Našeg sleza. Ali gde je mesečevo cveće? Možda je onaj leptir pogrešio. Možda ovde uopšte nema mesečevog cveća. Pst, Pavo, slušaj. To je Flip! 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 Majo, Pavo! Tražio sam vas po livadi, ali nisam mogao da vas nađem. Onda sam pomislio da ćete ipak da dođete sami. Pa sam došao da vidim da li je sve u redu i da podelim ovaj trenutak sa vama. Pogledajte. Mesečev cvet.
Ovo je prelepo. Stvarno jeste. Da, i sigurno je divnog ukusa. Ima mnogo lepo miriše. I veoma je ukusan. Sjajno. Uspeli smo, Pavo. Stigli smo na vreme. Pavo? Aj, veoma je udoban. Laku noć, Majo. Laku noć, Majo. Laku noć, Blistavko. Zaista divan prizor.